udruženje pred dijabetesa grada Novog Sada, najstarije udruženje u Evropi. Glavna nam je uloga u prevenciji ranom otkrivanju dijabetesa. Dijabetes postao prava pandemija u čitavoj Evropi pa i u Srbiji. Sam čin da u Novom Sadu je bolilo više od 50.000 osoba od dijabetesa, u Srbiji 800.000. Znači da prava pandemija koja je nažalost zahvata i mlade. Međutim, fizička aktivnost je jedan od najbitnijih faktora u cilju sprečavanja dijabetesa, da se ne dobije, a s druge strane osobe koje su već dobile dijabetes. Nijedan lek ne pomaže ako bar sat vremena dnevno se ne dobije jednom od fizičkih aktivnosti. Mi smo sada pokrenuli jednu kampanju do svjetskog dana borbe protiv dijabetesa, to je 14. novembra, sportisti u borbi protiv dijabetesa, u cilju dizanja svesti o dijabetesu. Pa evo, došli smo danas i u Kajak klub Novi Sad da popričamo i s vama kao mladim sportistima, već sa izvesnim priznanjima koje ste dobili, da ukratko uputite jednu poruku mladima Novog Sada i širom Srbije, šta za vas znači sport kao izazov, a šta bi njima preporučili u cilju od vašeg iskustva bavljenja sportom. Pa, ja sam Vladimir Torubarov, reprezentativac Srbije u kajaku. Evo ovom prilikom želim svim mladima da kažem da je jedna jako lepa strana života sport i da ako se time zarazite i počnete da trenirate, imat ćete lepu budućnost pred sobom, zato što i što se tiče zdravlja, što se tiče tela i života, tako da svaki sport donosi svoje dobro, a evo sada ovom prilikom da kažem da je naš kajakaški klub u Novom Sadu pun mlade dece i koji treniraju i sa tim treninzima se bore za zdrav i prav život i uvek sede u veoma pozitivnom društvu. Tako da pozivam što više ljudi da krenu da se bave sportom i tim putem da se bore protiv dijabetesa kao svi zajedno sada. Dobro, hvala ti puno na tako iscrpnoj informaciji i poznavanju sporta koliko je delio na zdravlje. A sada bi zamolili kolegu takođe da kaže par reči, jednu poruku mladima, to je poenta kako mlade privući da se bave sportom. Ja sam Nebojša Grujić, osvajač zlatne medalje u olimpijskoj disciplini K2-200 u Moskvi. Znači, fizička aktivnost utiče na potrošnju šećera i tako smanjuje mogućnost nastajanja dijabetesa. Pozivam sve učenike da i sve ljude da se bave što više fizičkom aktivnosti, da probaju bilo koji sport i svakako će pomoći poboljšanju njihovog zdravlja. Ništa, hvala ti na takvu informaciju i nadamo se da će vaš klub učestvati na obeležavanju 14. novembra Svjetskog dana borbe protiv dijabetesa i da će učestvati svi sportisti na ovom sajmu. Hvala, vidit ćemo se. Eto, bilo je dobro. Pa, mislim, nismo znali bukava, da, što